Ćao! Ovo je izazov sa običnom i čokoladnom hranom. Ostani sa nama, biće veoma zanimljivo. Kako je to slatko! Šta? Je li ima nešto unutra? Da, Britney, slušaj. Da čujem? Da, stvarno! Šta da radimo? Tačno! Hajde da je razbijemo! Tako je! I još jednom! Stani, plašim se! I još malo! Da, to je to! Wow! Koliko slatkiša! Super! Jedva čekam da probam! Miriše baš dobro! Tako mi se sviđa! Neverovatno! Što? Njom, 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 njom. Ups. Ej, skloni se! Nemoj da diraš moju hranu, nikad! Moram ga naučiti pameti! Sad ćeš ti meni vidjeti! Eto ti! O ne, prestani! Treba se zaštititi! Šta? U mojoj kasici su prave pare! Pogledaj koliko ih ima! Neverovatno! Moram hitno u prodavnicu! Što? Zdravo, hoću nešto slatko! O, koliko para? Naravno, izvoli! Hvala puno! Prelepo! Ćao, čao! Zdravo! Hoću nešto slatko! Baš nekulturno! Dobro, izvoli! Kakva velika lizalica! O, da! Molim vas, dajte mi hranu! Halo! Hoću da jedem! Jel to sve? Dobro, izvoli! Kakav lijep burger! Sad ću ga probati! Kao da nikad nije jeo. Ćao! I još malo bombona. Ogo, što ti je? Ja sam prejeo. Ćao, Britney. Ti si tako debeo. Ma daj. Još bombona. Cool. Wow, to će biti ukusno. Ne mogu da verujem. Baš mi se posrećilo. Mogu li ja da počnem? Da, može. Super. Sad ću da probam. O, da. Ovo je sjajno. O, ideja. Hajde da vidimo šta je unutra. Što? Koliko čokolade? Neverovatno. Hitno mi treba samčica. Da, ovako će mi biti mnogo lakše. O, da. Preukusno. To je to. A sad ću pojesti ručicu. Baš je velika. I ukusna. Ja obožavam čokoladu. To je najbolja hrana na svetu. Dakle, a sad ću pojesti ostalu šolju. Poslednji komad. Čak sam se i umorila malo. Bobby, šta sediš? Hajde počni. Okej, vreme da probam. Šta je to, šlag? Da, baš je lep. Šta se dešava? Ćao svima. Ballerina cappuccina. Da li je to balerina kapućina? Da, to sam ja. Zašto? Ups. Wow, kakvo lepo cveće. I miris je super. A kod mene? Šta? Čekajte. Izgleda da to nije cveće. Sad ću probati jednu laticu. O, da! To je baš ukusno. Moje ruže su jestive. Šta? Pa dobro, možda i moje stiva. O ne, fuj, kako odvratno. Prestani da se smeješ. Jedi svoje ruže. Okej. O, imam ideju. Treba mi telefon. Moram pozvati nekoga. A sada čekam.
Zdravo, šefe. Drago mi je da vas vidim. Jel možete da spremite nešto originalno? Mladiću, sklonite se. Važi, gospođice. Otvarajte. Okej. I šta je to? Trenutak, ne žurite. Uzimam cveće, stavljam ih na tortu, a odozdo ću staviti latice. Pogledajte. O, da, to je zaista prelepo. Bravo, šefe. Uzmite kašiku i prijatno vam. Hvala, čao, čao. Bobby, a ti mi zavidiš, jel da? O, mogu li ja da probam? Skloni se, smetaš mi. O, imam ideju. Zdravo, mlada damo. Ovo je za vas. O, kako slatko. Hvala puno. Ja obožavam cveće. Trenutak. Izvolite, ovo je za vas. O, hvala. Konačno ću probati ovu tortu. Božanstvene. Dobro je što je i ruža jestiva. Šta? Kontroler? I šta da radim sa njim? Da, blago meni. Obožavam da igram igrice. Okej, pokušat ću da pritisnem ovo dugme. Ili ovo. Čekajte, zašto ne radi? Pa to je čokolada. Dobro je. A mogu pojesti sve? Hej, čekaj, Britney. Hajde prvo da igramo. Da igramo? Da. Pa dobro, hajde. Pazi se, sad ću te kazniti. To ćemo još vidjeti. Ja dobro igram. To će biti lako. Hej, Britney, šta radiš? Hajde, hajde. Hajde, pritiskaj se. Zašto neće? O, ovo mogu pojesti. Prelepo je. Jo, a već sam se umorila. O, ne. Šta je postalo sa mojim kontrolerom? Izgleda da će neko izgubiti. Sad ću te uništiti. O, da, pobeda! Sad ću da ja... Da si video sebe? Šta? Dobro, treba da proverim ovaj kaktus. Kako boli! Joj, moj prst! Neću. Hajde, brzo, moraš. Dobro, razumeo sam. Moj kaktus se ne bode. Da li je to čokolada? Probat ću. Jeste! Blago meni! Moj kaktus je od čokolade. Cool. Sad ću ga pojesti. Prelepo. Britney, šta čekaš? Počni da jedeš. Okej, moram samo smisliti kako da ga pojedem. I već imam ideju. Prvo treba izvaditi sve iglice. Da, tako je. A sad ću iseći ovaj kaktus na komade. Uradit ću to uz pomoć ovog noža. Odlično mi ide. Super! A ovo mi ne treba. Sada stavljam kaktus u blender. Tako je. Zatvaram i uključujem. Ostalo je malo sačekati. To je to. Napravila sam koktel od kaktusa. Sipat ću ga u čašu. I probati. Jo, znate šta? To i dalje izgleda odvratno. Okej, nadam se da je ukus bolji nego izgled. Ubacujem slamku i pijem. Kako to pije? Fuj. To je prelepo. O ne, moj stomak. Izvinjavam se, moram da bežim. Brže. Jedva sam stigla. Hej, nemojte da me gledate. Baš nezgodno. Čak mi je i apetit nestao.